Deca ne vole i teško im pada suvoparno učenje, pogotovo u okolnostima izolacije, kada nema odlaska u školu, nema druženja sa drugarima. Ali ako uče kroz igru, to poprilično može da promeni stvari. Da. Čuveni NTC program učenja kroz igru 2 meseca biće besplatan. Više o tome donosi nam Sanja Čavić. Sanja? Tako je, moram samo da napomenem da NTC sistem učenja je zapravo namenjen i deci i odraslima. Naime, uz metode i tehnike na jednostavan i zanimljiv način kroz igru se zapravo deca osnažuju u njihovom razvoju. Autor ovog sistema, Ranko Rajević, je ovog jutra sa nama. Dobro jutro, Ranko. Dobro jutro. Evo, deca su sada u izolaciji. Sada se negde postavlja pitanje je kako im na zanimljiv način preneti neko znanje, s obzirom na to da oni i preko televizijskog programa zapravo imaju svoju nastavu. Kako može pomoći ovaj vaš program u tome? Prvo moram reći, nekretanje veliki je problem, posebno za malo decu. Njima je instinkt kretanja i oni moraju da se kreću. Inače, nama je biološki najveća energija data od 2. do 5. do 7. godine. Zato što se u kretanju razvija mozak i dete ima tu energiju. Ako on sedi u kući po ceo dan, pošto je sad period kućne izolacije, imat ćemo problem. Dete koje ne potroši energiju kreće sa nervozom, bude možda i agresivno, pa smo osmislili čitav niz i igara i vežbi i aktivnosti i za decu i za roditelje. To smo pokrenuli na Facebook stranici NTC sistem učenja, zove se Vreme je za NTC. Naprimjer, malo dete mora da ima raspored, roditelji ustanu. Šta kreće prvo? Priprema doručka. Ide doručak, raspremanje doručka, dete da ima neke obaveze. Onda se radi prepodne školske emisije, edukativne emisije. Onda recimo se radi neko slobodno vreme, mi smo osmislili NTC, Vreme za NTC. Onda ide priprema ručka. Popodne imaju slobodno vreme posle ručka. I tako se ceo dan rasporedi, a igre su namenjene zapravo i deci mali, znači predškolcima i školskoj deci, gde ćemo obraditi razvoj recimo nekih motoričkih kompleksnih stvari, dete u stanu. Dete se kreće. Ajde malo da ga usmerimo, da pravimo poligone. Recimo, malo dete od 4 godine voli da uplaši roditelje. Sad roditelji su u dnevnoj sobi, gledaju TV ili nešto čitaju i malo dete dođe, uplaši ih i vrati se u sobu. On će doći dnevno 5 puta da ih uplaši, a roditelj mora da glumi, mora da se uplaši. A što onda uradimo? Pa razapnemo na vratu dečje sobe lastiš. Znači, onu traku razapnemo, okačimo male zvončiće i sad dete krene. Recimo neki Milani, kažemo, Milane, čuli smo, tako se čuju zvončići, onda se on vrati. I onda jako pažljivo prođe, provuče ruku, glavu, drugu ruku, nogu, prođe, uplaši nas, mi se uplašimo, on se vrati. On će dnevno doći 50 puta da nas uplaši. Mi moramo da radimo takve stvari. Puno savjeta takvih imamo na toj stranici ili recimo zalepimo lepljivu traku. I to zalepimo traku u neku prostoriju koja je malo duža, recimo hodnik, 4 metra, kažemo, to nije za tebe, ti si mali. I onda roditelji hodaju stopalo pred stopalo po toj traci. A dete kaže, hoću ja, ali ti si mali, nećeš moći. Dete onda baš ide i hoda po toj traci. Mi ćemo proći 5, 50 puta. Ali što onda uradimo za jedan dan, da mu ne dosadi? Zalepimo, recimo, na tu zelenu traku crvenu nalepnicu, žutu, plavu i kažemo, e vidi, ovo nije za tebe, ti samo hodi, ovo je za mamu i tatu. I mame tato dođu do crvene, čučnu 2 puta, dođu do, recimo, bele, okrenu se 3 puta i dete krene. Vidite, mogu i ja. I pohvalite dete. Znači, dete mora da ima poligone u stanu. Onda sam gledao sad jako puno savjeta na internetu, poligoni, dete trči, proleči se ispod, ne znam, stolice, to je sve u redu. Ali napravite mu onda takmičenje. S kim da se takmiče? Sa bratom, sestrom ili sam sa sobom? Kako sam sa sobom? Pa napravimo list neki i tabelu. I kažemo, rekord za ovaj poligon gledali smo na internetu, recimo, 15 sekundi. I dete pita, mogu li ja da probam? Pa ti si mali, ne vjerujem da ćeš moći za 15 sekundi. I dete krene. I kažete, bravo, 15,3, bravo, 15,2. I dete se trudi da napravi 15. I kad dođe do 15, bravo, čestitam, on je sav srećan. Kaže, neko to je manipulacija. Ne, to igra sa detetom. Dete to obožava da prođe to za 15 sekundi. Kad prođe za 15 sekundi, kažeš, e vidi, a svetski rekord je 14. On će 10 dana da prolazi tim poligonom, ne bi li je došao do 14 sekundi. I pišete svaki dan tabelu, upisujete bodovo, on gleda.
To je igra sa decom. Zašto deca vole da pobede? Zato što je mozak organ za preživljavanje. Mozak, kad uradi nešto dobro, nagradi nas hormonima sreće. Znači, dete kad uradi dobro, kad ga pohvalimo, kad je napravio neki rekord, on je srećan. I on pokušava da dosegne taj rekord. To su te igre. Moramo da ubacujemo, znači, tabele, kompleksne pokrete, takmičenje brat protiv sestre, sestra protiv sestre. I tu ćemo zapravo puno uraditi za to njihovo motoričko, ajde da kažemo, vreme koje moraju trošiti na motoričke aktivnosti, a uz to imamo jako puno zadataka. Recimo, dečiji mozak radi drugačije od našeg. Oni nemaju tako puno informacija kao mi, ali oni to povezuju. I tu se javlja ta kreativnost, oni svašta povezuju. Recimo, kada sam imao, sećam se, seminar u vrtiću i kažem, ajmo, deco, nacrtajte mi trava sunce. Sad oni misle, travi sunce, kako da nacrtaju, a znam kad radim sa odraslim ljudima, sa roditeljima, sa učiteljima, oni nacrtaju sunce, sija trava raste, to je logično. Međutim, dobimo dece čudesne radove, jedno dete nacrtalo trava raste do sunca. I kaže meni sestra se koleginica, Ranko, kako možeš decu da učiš da trava raste do sunca? Kaže mi, ja vidi, dete jako dobro zna da trava ne raste do sunca, ali pustite ga da raste. Zato što dete tad aktivira najvažnije regije asocijativne, a tu se nalazi kreativnost, a jedan od prioriteta u budućnosti jeste kreativnost. Dajte onda detetu da tako radi. Pa smo čak u okviru tog projekta napravili, ajde da napravite od dve imenice treću novu. Dobili smo divne radove. Evo, jedan rad je bio robo kuća. Kako je robo kuća? Pa kuća koja sve sama radi. Okreće se prema suncu, hoda, ide gde treba, znači namješta se, hoćemo da nam u parkir auto, on uzima ruke, parkir auto u garažu, onda drugo dete nasrtalo, recimo, robot i rerna kombinacija, dobili su zadatak dve reči da napravi novu robo-rer. Šta je robo-rer? Pa to je šporet koji sve sam radi. Samo stavite hranu, on se uzima, meša, stavlja u rernu, peče. Imamo jako puno dobrih ideja, pa smo imali čak, ne znam, deca vole loptu, a vole i psa. I dobijemo rad od deteta lopto-pas. Dete crta psa kao lopta koja je stalno pored njega, trči, hoda, a može i da se igra sa loptopsom. Tako da to su deči mozgovi. I kažem roditeljima, pustite kada ovo radite, pustite dete da napravi sam svoj rad, nemojte vi da im pomažete. Tako da roditelji mogu, besplatno je sve otvoreno, sa jako puno savjeta zašto to radimo, zašto je to dobro. Tako da roditelji uz igru sa decom mogu puno i da nauče. To su stvarno sjajni primjeri, sad ste dobar savjet dali svim roditeljima zapravo da stanove i svoje domove pretvore u poligone. A ono što je značajno isto spomenuti, mobilni telefoni su sada, ajde da kažem, možda negdje najosnovniji alat kada se detetu da u stanu je, ajde pusti ga, neka ga na mobilnom telefonu, neka se igra. Vi ste i tu imali značajne pomake. Zato što je dokazano da telefoni mogu da oštećuju dečji mozak, posebno dečji mozak u razvoju. Ne može dete da sedi 2-3 sata svaki dan da gleda u ekran. To znači da roditelji moraju, ono što sam rekao, raspored. Pre podne, školske emisije, edukativne emisije, malo dete, gledajte životinje, gledajte nacionalnu geografiju. Onda ide recimo vreme za NTC, onda ide ručak. Popodne, dete ima slobodno sat vremena. Hoćeš ti sat vremena, vidu igrice. Laptop, evo, znači ima sat vremena, a ne da mu se da telefon, evo, zabavlja se, to nije u redu. Roditelji će sad morati da uključe svoj mozak da budu malo kreativni. Mislim, ako se sve ovo već loše ovako dešava, dajte da izvučemo bar šta je dobro, šta je dobro. Pa da roditelji provedu puno vremena sa detetom. Dete će pamtiti ove dane. Roditelji moraju da uložu svoju, znači, kreativnost, da razmisle, da čitaju malo, da gledaju neke savete. I još nešto, nema panike, nema panične reakcije, dete gleda u roditelje, dete je svesno ove situacije. Dete vidi, nije dete glupo, ono vidi šta se dešava. Moramo objasniti, ozbiljno je, nije jako opasno ako se budemo pridržavali nekih pravila. Šta je najvažnije? Pa nemoj se dodirivati policu, idemo negdje, idu mami i tata. Kako dete da se ne dodiruje kada se dnevno dodiru možda 100 puta? Pa opet se napravi igra. Imamo tabelu 10 bodova. Ko dođe do nule izgubije, ali probajte da ne dođete uopšte ni na 9 poena. Šta to znači? Pa svaki put kad se dodirnu kuće negde po licu, a odmah se kaže, a vidi, video sam te, odmah ide bod manje. Dete će da se pridržava pravila zato što je to igra. On će da vežba da se ne dodiruje po licu. Pa neće se desiti sutra mahinalno da se negde dodirne, jer se on danima igrao da se ne dodirne po licu. Šta će dete da radi? Da jako pazi šta roditelji rade. I ako se dodirne mama ili tata, a video sam te, i onda roditelji upisuju sebi negativne bodove. Znači, mi moramo da pazimo
u situaciji na naše ponašanje, nema panike, znači priča se sa detetom, ne baš koliko ozbiljna situacija, ali da puno zavisi od našeg ponašanja, samodiscipline. Sve mora da se prebaci u igru, dete će tako najbolje razumeti. I evo za kraj da podsjetimo još jednom, kada je u pitanju prijava za ovaj besplatan kurs, to može na Facebook stranici? Nije to kurs, mi smo to otvorili, nama dolazi celek Jugoslavije, toliko bilo puno ljudi iz Slovenije, naravno stižu iz Hrvatske, Bosne, Crne Gore, Srbije, da su mi sad otvorili čak i u Sloveniji, čas za NTC, tako oni kažu, zato što je to otvoreno i roditelji prvo vide nešto, nauče, korisno je za njih, dete dobije aktivnosti za svaki dan. Mi kada imamo zadatak, recimo da nacrtaju nešto nelogično, imali smo sad pre neki dan da nacrtaju asocijacije na države koju zastavu imaju zelenu boju. Onda dete mora da traži po atlasu gde ima zelena boja, onda nađu recimo Brazil. Onda crta zastavu Brazila, oko stavlja asocijacije na Brazil, te radio nam šalju, ali dete provede sat ili dva dok uradi takav rad, možda i više. Rajko, hvala vam puno na ovim divnim savetima. Verujem da će se svi roditelji negde posavetovati i voditi ovim zapravo primerima da poligoni budu u stanovima i da na taj način zapravo kroz igru i nauče decu, ali i aktiviraju ih.